Velika sreća u nesreći. Milica Gulović je razgovarala sa izvođačem radova i evo vidim gore radnici su došli. Da li će ovo da spuste dole da padne ili... Ovako ne sme da stoji. Nikako. U šali kažem ovim ljudima da ga gore i dole. Oni mi odgovorili da možemo dvojicu. Jedino tako. Evo ga. Gledajte ovo gde je letelo.